Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Puno tema koje sam planirao sa sadašnjim gostom i još jedan gost u nizu sa kojima nikada ranije nisam imao priliku da radim intervju. Profesor ekonomije, gospodin Bojan Dimitrijević. Bojane, dobrodošli. Bolje vas naš. Bojane, evo ovako, pre isto par dana dobijem informaciju, da priča se o ovoj agendi kao 2030, pa ljudi sada ne znaju šta to znači, kakva sad agenda 2030. I to im nešto promiče, ne unose se u to pretrano, međutim šta se sada dešava? U okviru te agende Svetski ekonomski forum izdaje jedno saopštenje da će svetskih država biti prisiljene da uzimaju privatno zemljište njihovim vlasnicima pod izgovorom da je ono kontaminirano i da će prosto vlasnici tog privatnog zemljišta biti praktično gurani u pametne gradove, takozvane 15-minutne gradove ili pametne gradove, jedno te isto. To zvuči potpuno dijabolično, ogoljeno i namerno. Po meni, da li se slažete? Da, slažem se prilično. Pa ja sam prvi put čuo za tu priču o agendi 2030 koju su usvojile i Ujedinjene nacije kao čitav niz tih milenijumskih ciljeva kod David Icke. I on je skrenuo pažnju na to da zapravo u ključu onog Orvelovog novog govora, jel treba čitati na drugačiji način sve ciljeve te agende. I on je, ja mislim, u jednoj od svojih knjiga ili u jednom od svojih onih obraćanja pokušao da da ključ kako svaki od tih ciljeva treba tumačiti u kontekstu ciljeva onoga što se zove duboka država ili zakulisna država ili svetska zavera ili zakulisna država, kako god je nazvali, znamo na šta mislimo, jel? A onda smo videli da je kasnije zapravo i Svetski ekonomski forum de facto prihvatio ciljeve te agende 2030. i modifikovao je u kontekstu njihove filozofije transhumanizma, koju inače smatram trenutno najopasnijom udarom na čoveka i na njegovu egzistenciju. I ja znam da sam prvi put kad se pojavila ta priča o održivom razvoju, a ja sam ipak ekonomista, odmah je taj izraz održivi počeo da mi para uši. I onda sam shvatio zapravo da je taj održivi razvoj, kad malo razgrnemo tu maglu tog Orvelovog novog govora, zapravo gde god se pojavljuje ta reč održivi, ona mora da se dovede na neki način u kontekst sa ciljevima Rimskog kluba. Nulta stopa privrednog rasta, jer to je definisano negde početkom 70. godina, nulta stopa privrednog rasta, deindustrializacija svetske privrede. U sledećoj fazi, naravno, to je zelena tranzicija, zelena agenda, jel, prelasa korišćenja ovih fosilnih goriva na te prirodne izvore, što je zapravo neodrživo, jel? I to je svođenje sveta, znači, na tih zlatnih 500 miliona ili na tu zlatnu milijardu. I to je svojevremeno se pričalo, jel, u krugovima teoretičara zavere zlatna milijarda. A sad vidimo da o zlatnoj milijardi uveliko govori Vladimir Putin. On je suviše ozbiljan čovek da ne bi verovao da je priča o zlatnoj milijardi negde nije zapisana kao jedan od ciljeva te agende 2030. I sada prva stvar koju sam sebi morao da razjasnim, a onda mislim da je korisno da se razjasni i našim gledaocima, neko kaže čekajte, sad u svetu ima koliko? 6-7 milijardi. Možda i više, jel? Kaže, a kako ako ostane 500 miliona ili milijardu, ko će da radi? Pa da, treba da rade ovi kiborzi, treba da radi veštačka inteligencija, treba da rade roboti koji se već uveliko uključuju u privrednu aktivnost i u ekonomski život, to je deo te četvrte industrijske revolucije i te digitalne ekonomije. Prema tome, neće manjkati, da tako kažem, onih sredstava ili radne snage, kako god je nazvali, koja treba da izvršava određene poslove, samo neće više biti ljudi. I odmah da se razumemo, naravno da su verovatno i ove velike pandemije, mada je ova, kako kaže Fursov,
on to od njega treba vrlo pažljivo čitati, znači jedan od tih ruskih istoričara koji je de facto sada postao, kako bismo ga nazvali, teoretičarem zavere, iako je čovek objavljivao ozbiljne knjige i akademik i vrlo ugledan i cenjen, znači i on je prihvatio taj narativ kao realnost, jer sve što teoretičari zavere izgovore, to sad za par meseci postaje istina. Jel šta su sve teoretičari zavere pričali povodom COVID-a, da ne ulazimo u to, pa je vrlo brzo se pokazivalo da to postaje istina. Znači, zaraze, ratovi jesu mehanizmi za smanjenje broja stanovnika. Međutim, najvažniji mehanizam koga ljudi nisu svesni, to je umanjiti stopu fertiliteta, stopu plodnosti po kojoj se stanovništvo obnavlja. Ako ta stopa, kažu, padne ispod 2,17 promila, onda stanovništvo se više ne obnavlja sa rastom, nego sa smanjivanjem. I trenutno je ta svetska stopa fertiliteta znatno ispod toga. Prema tome, već je kroz mehanizam života i različita vrsta sredstava obezbeđeno, znači da se iz generacije u generaciju rađa sve manje ljudi. To je čak slučaj i sa Kinom. Jedina velika zemlja koja trenutno povećava broj stanovnika je Indija. Kina počinje da smanjuje broj stanovnika, zato je i liberalizovala ono rađanje više od jednog deteta i tako dalje. Prema tome, ako se nastavi ovaj trend, znači za stotinak godina, biće sigurno za barem za 30% manje stanovništva. I ako se taj trend i dalje nastavlja ili se još smanjuje ta stopa fertiliteta, onda se zapravo mi možemo za stotina godina približiti tom cilju jedne zlatne milijarde bez jednog ispaljenog metka. Tako da ljudi ne misle da treba da ih sad ubijaju da bi se broj stanovništva sveo na tu jednu zlatnu milijardu ili na tih 500 miliona. A otkud zlatna milijarda? Pa toliko otprilike živi u okviru zemalja kolektivnog zapada. Evropa, SAD, eventualno Japan, Južna Koreja, Australija, to je taj svet na koji oni računaju. Kanada, jeste. Da, to je taj svet na koji oni računaju kao na nešto što bi u okviru njihove agende imalo pravo da živi. I onda sve što zapravo asocira na rečenicu održivi, čitaj kao neodrživi. I evo sad ovo što ste rekli oko tog zemljišta, ja mislim da je to u sklopu te lažne histerije oko klimatskih promjena. Sad pazite, da se razumemo. Znači, prvo su govorili da postoji globalno zagrevanje, pa se sad govori o tome da postoje klimatske promjene. Napustili su taj narativ o globalnom zagrevanju, jer je prilično neodrživ. Evo, pa mi iz svog ličnog iskustva znamo kakvo nam je bilo proleće, jer nikad hladnije. Istina. Znamo kakve su postale noći u avgustu, nikad hladnije, koje je crno globalno zagrevanje. To je neko naše, imali smo naravno ovih 20-ak izuzetno vrelih dana, ali oni su opet u sklopu ovih geoklimatskih eksperimenata i ovog geoinženjeringa o kome opet može eventualno nešto da se kaže. Ali da se vratimo na ovu priču o klimatskim promjenama i na tu priču o takozvanoj zelenoj agendi ili zelenoj tranziciji. Prvo da se razumemo, znači nema nikakvog globalnog zagrevanja. Ima jedan ozbiljan finski sajt koji pokazuje da za poslednjih 100 godina temperatura je možda se pomerila za 1/10 jednog Celzijusa. A to je znači za 100 godina i to kao rezultat nekakvog proseka. Drugo, verovatno znate ko je Walter Veit, on je isto tako govori, on je jedan adventista iz Južne Afrike, jedan sjajan čovek, dolazi ovde i kod nas i on govori isto tako o toj međunarodnoj zaveri. On je govorio da je narativ 70. godina bio da će do 2000. godine biti globalno zahlađenje. Pa pošto se to nije desilo, onda su pomerali narativ, recimo New York Times i vodeći svetske časopisi su tako paranoidno objašnjavali bit će globalno zagrevanje. Pa onda da tokom 90. godina da Americi i svetu prete ogromne suše, onda se desilo nekoliko neverovatnih kišnih godina koje su ih skroz potopile im tu medijsku priču i sad su počeli da pričaju o nekakvom globalnom zagrevanju, ali pazite, o globalnom zagrevanju koje je posledica ljudske aktivnosti. To je najveća moguća laž. Znači,
čovek svojim aktivnostima može da doprinese, kad je reč o ugljen dioksidu, jel, najviše do 3-4%. Najvećim delom ugljen dioksid se stvara, znači, kroz disanje okeana. Kada je topliji, okeani izbacuju ugljen dioksid, kada je hladniji, oni apsorbuju ugljen dioksid. I oni su zaduženi za više od 90% emisije ugljen dioksida. Nikakva, znači, aktivnost čoveka kroz izduvne gasove i ostale gluposti, kroz te korišćenje gasa, uglja i nafte kao goriva i kao energetskih sredstava, to je besmislica. Dalje, ugljen dioksid je ekstremno koristan gas jer on pomaže fotosintezu, a fotosinteza je proces stvaranja biljaka i hrane za čoveka i za životinje. Prema tome, bez ugljen dioksida nema života. Dalje, efekat staklene bašte, to je, mnogo o tome govorio i pisao čak u nekoliko knjiga Krešimir Mišak, efekat staklene bašte mnogo se većim stepenom stvara kroz vodenu paru nego kroz ugljen dioksid. Znači, to je jedna prevara, da je ugljen dioksid odgovoran za efekat staklene bašte koja izaziva zagrevanje. Imamo zapravo Milankovićevu knjigu o sunčanom kanonu i o sunčavanju. On je u toj knjizi pokazao upravo i na osnovu tog efekta precesija, ekvinocija i tih dugoročnih trendova kretanja sunca, da postoje periodi kada sunce intenzivnije zagreva određene površine na planeti Zemlji, jer se zbog tog efekta precesija, ekvinocija položaj Zemlje stalno giba u odnosu na sunce, i tokom određenih vremenskih perioda određene površine Zemlje su izložene više suncu, a neke manje. Prema tome, jedini ko je odgovoran za globalno zagrevanje i globalno zahlađenje jeste sunčeva aktivnost. I kosmički ciklusi, ciklusi koji dolaze od sunca, od našeg mlečnog puta, od drugih planeta u našem sunčevom sistemu, a nikako od ljudske aktivnosti. Recimo, Ajk je pokazivao u svojim knjigama da je tokom 12. veka bilo veliko globalno zagrevanje, globalno zagrevanje, upravo zbog tog gibanja Zemlje u odnosu na Sunce. Jer šta je, zvuči rogobatno, ali u jednoj rečenici, precesija, ekvinocija, to je onaj efekat kao kad zavrtite čigru, jel? Pa onda znate da čigra, onda kako se zavrti, ona počinje gornjim delom da se okreće oko svoje ose. E to, usled zemljenog okretanja, ona se okreće oko svoje ose i usled toga imamo ono da se svakih 2100 godina na horizontu u pozadini menja sazvežje u kome izlaze sunce. I to je ono era vodolije, era jarca, era ribe i tako dalje. Ali ide suprotno u odnosu na zodijak. Jer zodijak ide od ovna preko bika, blizanca i tako dalje. A ovo ide od vodolije, od riba ka vodolijama, od vodolije ka jarcu, znači u obrnutom smeru. To je taj efekat. Znači, ovako se Zemlja stalno giba i za određeni broj stepena menja svoj položaj u odnosu na Sunce. Usled toga postoje periodi različitog osunčavanja koji stvaraju efekte zime i efekte toplote. Recimo, 16. vek, to je Ajk govorio, postoje brojne slike na kojima je prikazana zamrznuta Temza. Temza je bila duboko zamrznuta unutar Londona i čitave te teritorije i mnoge one neke vrste tada primitivnih kioska su postavljene na Temzi, jer je led izuzetno debeo. Pazite, vi sad ne možete da zamislite Veliku Britaniju sa temperaturom ispod nule zbog golske struje, ali u 16. veku je bila i postoji slike koje svedoče o tome, slikarstvo, jel? Tako je. Znači, ako postoje klimatske promene, one su isključivo rezultat sunčeve aktivnosti, a ne dejstva čoveka. Međutim, onda da se vratimo, šta se krije iza te lažne priče o globalnom zagrevanju i klimatskim promenama? Pa upravo se krije jedna vrsta geoinženjeringa, klimatskog inženjeringa i ekonomskog inženjeringa. Jedna vrsta nasilja nad ljudima koja treba da oblikuje neke društvene i ekonomske procese u skladu sa interesima tog jednog promila najbogatijih na planeti Zemlji. O čemu se zapravo radi? To je, Engdahl mnogo o tome pisao. Radi se o tome da ćete vi vremenom formirati karbonski otisak za sve što postoji.
Znači čovek, beba i tako dalje, ima karbonski otisak jer emituje određenu količinu ugljen dioksida. I vi ste sad naplašili ljude da je ugljen dioksid štetan i sad kroz taj organski, karbonski otisak vi u stvari naplaćujete jednu vrstu poreza na to što postojite. Koliko je to malo umno? Pa to je, to da nije opasno, bilo bi malo umno. Da. Ali je opasno, zato što je to scenarij koji uveliko već počinje da se ostvaruje. Znači, šta je ideja? Pazite, opet jedna kratka napomena, nadam se da će biti dovoljno jasna. U ekonomiji se sva dobra dele na ekonomska i neekonomska. Šta su ekonomska dobra? Ona koja su retka i koja moraju zbog toga da se plaćaju, jel? Što je dobro ređe, utoliko mu je cena viša. To je neki ekonomski zakon. Jedna od retkih dobara koje je bilo neekonomsko dobro, to je bio vazduh. Jer vazduh je još uvek besplatan. Međutim, ti, kako bi ih nazvali, nisu ni bolesni umovi, zastrašujući umovi, jel? Su se setili da sad treba oporezivati i vazduh, da treba oporezivati disanje. I zapravo karbonski otisak je ideja o oporezivanju disanja. I vidite, to je u osnovi ove priče o uništavanju krava. One kobajagi, jel, izbacuju ugljen dioksid, metan usled tog čubriva koje one stvaraju, jel, usled balege i tako dalje, što je u stvari najzdravije za korišćenje, za prehranu biljaka i tako dalje. A u stvari ideja je u priličnoj meri obustaviti tu proizvodnju ovog normalnog mesa, ići sa nekim veštačkim mesom. Vidite da Evropska unija usvojila već, pazite, ja kažem, stvar je ozbiljna. Evropska unija je usvojila uredbe, one svoje direktive, kako se to zove, koje imaju zakonsku snagu, u kojima je već legitimno koristiti proteine iz crva, insekata i tako tih nekih stvorenja. Znači, vi sad možete, u Sloveniji su, kažu čak, to je Svetlana Vasović-Mekina u jednom tekstu, u pečatu, govorila da je dvoje, troje ljudi u Sloveniji pokušavalo već da proizvodi crve, koji se onda sa melju pretvore u neku vrstu proteinskog brašna i koriste za proizvodnju nekakvih pljeskavica. Ja mislim, vidim da vam lice deluje zastrašujuće, ali neki ljudi već pokušavaju da od toga naprave biznis. Zastrašilo me, Bojane, da vam kažem, zbog Slovenije nije me zastrašilo, zato što sam zime, početkom ove godine, video kampanju hollywoodskih zvezda, jeli, koje su afirmativno govorile o konzumaciji crva, i onda sam video u jednom trenutku da su se pojavili te takozvane grickalice od sušenih skakavaca i tako dalje, i onda sam dobio od par prijatelja neke fotografije toga, oni su se nalazile na rafovima. Ja rekao, dobili ste par grickalica. nisam, nego sam, Bojane, dobio sam, pravda vam kažem, fotografije, i sad kad sam se raspitivao u stvari šta se dešava, jedna fotografija je bila iz Velike Britanije stigla, iz Coventrya. Ali šta je poenta? Nije se zapatilo, uopšte ljudi nisu reagovali na taj inicijalni udar grickalica, a kampanja sama po sebi je bila takva da su je vodile Natalie Portman, vodila je Nicole Kidman, vodila je tu još nekoliko, i obično su to glumice, jeli, da. Žena treba da ti sada da, savetuje, takve neke budalaštine. Međutim, sad mi se lice malo zakočilo, jer ste spomenuli Sloveniju, potom je tu... Pa, sećam se tog teksta, to je možda pre 2-3 meseca objavljen tekst u pečetu. Ko može da priđe arhivi pečeta, to može i čovek i da se pretplati, neka ukuca, videće, znači da se u Sloveniji bilo pokušaja da ljudi proizvode već te skakavce, crve, brašno na bazi toga i tako dalje. Znači, međutim, vidite, jedan aspekt, znači, te zelene tranzicije je naterati ljude da prestanu da smanje značajno proizvodnju krava, mesa i tako dalje, pod izgovorom da emituju metan ili ugljen dioksid. Znači, jedan je udar na hranu, jel, i na tu vrstu, kako da kažem, ljudske komocije ili ljudske egzistencije. Drugi udar je ekonomski. U kom smislu? Pa vi, znači, ideja je da se zabrani, jel, proizvodnja energije koja koristi ugalj, prirodni gas i naftu. I sada, naravno,
pazite, imate kao električne automobile kao alternativu. Kaže, sjajan je ako se ne upali, jel? To je jedna opcija. Druga opcija, recimo, ljudi koji se razumeju, to su meni rekli u Srbiji, ako bi svi prešli na električne automobile, mi ne bi imali čime da se grejemo. Jer bi sva struja se potrošila na korišćenje električne, znači mi bi se smrzavali u stanovima. Znači, to je konsekvenca postojanja električnih automobila, jel? Onda, naravno, zašto između ostalog prirodni gas, nafta, ugalj? Naravno, Rusija, ali ne samo Rusija. Mnoge zemlje trećeg sveta imaju relativno jeftinu tehnologiju, znači koriste elektrane na ugalj, koriste prirodni gas za proizvodnju električne energije, koriste naftu, naravno. Treba ih zaustaviti u razvoju. A onda oni treba da se obrate bogatim zemljama, to je ideja, da se bogatim zemljama obrate, da uzmu skupe kredite za transfer tehnologije, za prelazak na skupu tehnologiju i tako dalje. Da ne govorimo što je sva analiza pokazala i u Evropskoj uniji, pa su odustali od te gluposti, barem privremeno, da vi iz prirodnih izvora tipa vetrenjače, snaga talasa, proizvodnja iz metana i tako dalje, možete da zadovoljite 10 do 15% potreba, pod idealnim okolnostima. A šta ćemo sa 85% potreba? Da se vratimo u srednji vek, jel da? Znači, jedan od najvažnijih ekonomskih ciljeva je ponovo dovesti u zavisnosti u dugove zemlje trećeg sveta, koje uglavnom koriste ove izvore. I naravno, dodatni atak na Rusiju kao centralnu zemlju koja proizvodi prirodni gas, naftu, ugalj i te resurse, i te koristi te izvore. Dalje, već su ovi veliki investicioni fondovi krenuli da, sad se već uveliko rade lične karte preduzeća, da se vidi koliko koja od njih emituje tog karbonskog otiska. I sad je došlo do toga da veliki investicioni fondovi počinju da daju novac, to piše William Engdahl, isključivo kompanijama koje prihvataju standarde te energetske tranzicije. Znači, nećete moći da dođete do kapitala, a BlackRock, Vanguard, Fidelity i tako dalje raspolažu, raspolažu sa 6, 7, 10 hiljada milijardi dolara, to je ko čita bruto domaći proizvod Evropske unije. To su nenormalne količine para. Prema tome, vi ćete, znači, doći u situaciju da nećete imati sredstva za razvoj ukoliko ne ispunite te standarde. A ako ispunite te standarde, morate da ubijate krave, morate da prestanete da se grejete na gas i morate da prestanete da vozite automobil koji koristi benzin i dizel. I tako dalje, i tako dalje. Mnogo bi još tih stvari, ali ja mislim da je da ovo dovoljno. Ali da gledaoci su me, malo pa me pita neko kad se započne ta tema koji inicira sada ovo što se dešava po Srbiji, ubijanje svinja, pa seljaci pojma nemaju zašto im ubiju svinje, izmišlja se ta neka svinjska kuga, izmišlja se, ja mislim da se izmišlja, ali ajde sad, nek zadržim to za sebe, ali u startu će već reći, ajde sad, Rosandić, stalno nešto on. Ima neku teoriju zavere, iako manje više sve što sam rekao će biti za COVID, ispostavilo se 101%, ali ne veze. Da. E sad, šta je poenta? Zašto se uništava meso? I zašto se ljudima kao alternativa nudi laboratorijsko meso? To ljudima nije jasno. Zašto se uništava meso pod broj 1 i zašto ćemo sada jesti meso koje se pravi od ćelija i koje će biti veštačko? Pa da vam kažem, nemam ni ja do kraja jasan odgovor. Ali ja otprilike zaključujem sledeće, to sam i rekao. Pazite, mi moramo da se vratimo 100 i nešto godina unazad kad je pokrenuta velika takozvana oktobarska revolucija. Velika oktobarska revolucija bila je zamišljena kao jedna permanentna svetska revolucija u kojoj će zapravo doći do vladavine globalne države. Jer je bilo zamišljeno da ona iz Rusije krene dalje na Nemačku, pa je čak trebalo u Jugoslaviji, pa u Mađarskoj, pa da se proširi, znači, na čitavu Evropu i na čitav svet. I Trocki je doveden zbog toga. Istina. Da. I šta je ideal... Čitali ste 4. Rajh od Esa Grifina. Da, vjerovatno. Da, da.
Šta je ovaj ideal zapravo bio oktobarske revolucije? Ratni komunizam. A šta je ratni komunizam? Pa to je ono što je opisao Orwell u 84. Ko je bio Orwell? On je bio zapravo pripadnik Fabijanskog društva. Fabijansko društvo je bilo jedno od onih društva koje je oblikovalo trendove. To su oni koji oblikuju trendove, to su stvarna moć je kod onih koji oblikuju trendove. Nije čak moć kod onih koji, ne znam, daju kredite, zapošljavaju i tako dalje. To je niži nivo moći. Znači, oni koji oblikuju trendove, to je stvarna moć. To je bilo Fabijansko društvo. U okviru Fabijanskog društva je bio i Aldous Huxley i Orwell, i brat Aldousa Huxleya, Julian Huxley, koji je bio jedan od vodećih eugeničara, i Herbert George Wells, jel? I John Maynard Keynes, i George Bernard Shaw, i Sidney Webb, osnivač LSE-a, London School of Economics, jel? Znači, to je bio čitav jedan pokret. Iz Fabijanskog društva je nastao Tavistock institut. A Tavistock institut je zapravo glavni oblikovatelj trendova. Šta u pogledu ideologije, šta u pogledu ekonomije, šta u pogledu konceptualne vlasti treba da se radi u svetu. Čekajte. I sad deo ove konceptualne vlasti... Je li Orwell bio negativac? Pa Orwell je bio deo tog društva, da, i onda je na kraju nije mogao više da izdrži. On je počeo da piše knjige koje de facto pokušavaju da svet otvore oči. E pa to mi recite. To je mogao da uradi zato što je on izuzetno mlad umro. On je bio mnogo bolestan. On, ja mislim, umro sa manje od 50-a godina. I već, znači, on je, na primer, ja mislim, umro 50-te godine, ali to sad čovjek mora stalno da obnavlja, a 46. mu je, ja mislim, izašla ova 84. godina. Znači, pošto je znao, pa pazite šta je priča Aldousa Huxleya, vrli novi svet, jer uzimaju vam decu, programski ih vaspitavaju u specijalnim nekim centrima i tako dalje. I vi sada vidite, na primjer, u Švedskoj, u Norveškoj, u ovim skandinavskim zemljama, pa i u Americi, mogu sa lakoćem da vam otmu decu. I vi više ne znate gde ta deca završavaju. A znamo, jel, Biljana Đorović je pisala knjigu o tome da deca završavaju čak i u onim monstruoznim ritualima. Ili završavaju kao hrana iz koje se vadi adrenohrom i tako dalje. Jel, imali smo i one filmove o tome. I nekoliko stotina hiljada ljudi godišnje nestane dece. Deca bez roditelja. Znate, kad se uvere da nemaju ni oca ni majku, ta deca mogu da završe ko zna gde. Ali to bi bila tema, verovatno, za specijaliste, za čitavu jednu emisiju. Sad, zalutao sam malo, da se vratimo na glavni tok. Da se vratimo na ovaj glavni tok. Jeste, Orwellova. A glavni tok je bilo Fabijansko društvo. Jeste, Fabijansko društvo, da bome. Znači, ko je čitao Orwellova? Ja sam je pre godinu dana tek sad na tenane pročitao, što kaže... Jer ljudi citiraju Orwella, a da ga zapravo nisu čitali. To je velika lakoća kojom se to čini. I znači, vi vidite, to je zapravo priča o tom društvu koje je trebalo da se instalira još posle oktobarske revolucije 1917. Onda je Lenin odustao od te ideje svetske permanentne revolucije i rekao je, ok, revolucija može da se gradi i u jednoj državi sveta, pa je zbog toga po svemu sudeći platio glavom, jer ona Flora Kaplan, ili kako li se zove, koja je izvršila atentat na Lenina, je sigurno ubrzala njegovu smrt. Da, ne mogu se poraviti povrede po svemu. Apsolutno. I Stalin je po svemu sudeći odustao od te ideje permanentne revolucije i zapravo pretvorio Trockog u svog najvećeg neprijatelja i, bez obzira što Stalin nije bio cvećka, živeo u jednom surovom okruženju, po svemu sudeći, mnogo toga što je on radio bilo je suprotno tim idejama. I zato je on stavljen na najveći mogući stup srama, kao najmonstruozniji ubica i tako dalje. Naravno, ima i knjiga koja to barem delom dovode u pitanje. Ali, da se vratimo, znači, na tu osnovnu ideju koju sam rekao, šta je ideja ratnog komunizma? To je, znači, ono što je upisano kod Orwella. Apsolutna totalitarna diktatura,
pod kontrolom jedne partije, mada mogu da budu i dve partije koje će se zvati Demokratska, Republikanska, Liberali, Vigovci, ne znam, Torijevci, Konzervativna, ova, Laboristička, CDU, CSU, Socijaldemokratska, nema veze. Potpuna, apsolutna kontrola ljudi, i sad vidite one teleskrinove koji mogu da vide šta vi radite, pa kažu da to sad imamo. Sad se može u ove moderne televizore ugraditi uređaj koji može zaista kao u Velikom bratu da vas posmatra. Samo što tamo u Velikom bratu znate da vas posmatraju, ovde još uvek ne znate. Jel imamo ovu cancel kulturu, to je ono ministarstvo istine kod Orvela koje prepravlja istoriju, neprestano retušira slike na kojima su oni koji više nisu u milosti, to je ruku na srce radio i Staljin. I naravno, šta znači potrošački komunizam? Znači, apsolutna diktatura u političkom smislu, zato je komunizam, a potrošački, zato što je, odnosno ratni komunizam, ne potrošački, ratni komunizam, zato što je vrlo mala potrošnja. Potrošnja je na minimalnom egzistencijalnom nivou. Znači, živi se u bedi. I Konstantin Petrov, koji je napisao onu dvotomnu knjigu, skoro 2000 strana, Tajne upravljenja čelovečestva, kaže, na zapadu je doneta odluka da se sada u okviru zapadnih zemalja oživi ideja te države. Jer potrošačko društvo, potrošački kapitalizam treba da se napusti. Znači, suviše je lepo živela ta srednja klasa, to im nije cilj. Sada je cilj život u bedi i nemaštini. Život u ratnom komunizmu, racionisana, znači ograničena količina namirnica koju možeš da imaš. U okviru te filozofije, potpune kontrole, apsolutne bede i ograničene količine sredstava koju možeš da konzumiraš, sasvim je logično i realno da napustiš upotrebu mesa. Šta će ti meso? Ješćeš insekte, ješćeš te najjeftinije proizvedenu hranu od tih crva i naravno ješćeš neko veštačko meso. A gde je tu onda profit je... ovih koji su sve to nametnuli? Znamo da oni obožavaju profit. Pa i na tome će se ostvarivati profit. Šta je najveći ideal tog 1%? Zašto komunizam? Pa zato što imate apsolutnu koncentraciju svih sredstava u okviru, jel, šta je bilo u ratnom komunizmu? Država je vlasnik svega. A ko predstavlja državu? Politbiro, na čijem je čelu veliki brat. Jel? Politbiro, što kaže onaj neki zagrebački pesnik, politbiro i zapalit. Politbiro je zapravo jedna grupica ljudi ili, ne znam, 40 porodica koje kontrolišu čitavo bogatstvo sveta. I kad kontrolišu čitavo bogatstvo sveta, znači oni će ostvarivati apsolutni profit, sve i njihovo. Uključujući konfiskaciju zemljišta koju ste pomenuli. I to je ona, pa pazite, jel nam Klaus Schwab rekao, nećete imati ništa i bit ćete srećni. Pa to je upravo ovo o čemu pričam. To je taj ratni komunizam. To je ideal duboke države. To je ideal jedne svetske vlade. To je ideal zapisan u protokolima sionskih mudraca. Mislim, oni se zovu protokoli sionskih mudraca, ko zna ko je njihov autor, ali je tekst istinit. Sve što tamo piše se manje više ostvarivalo. A Staljin je uspeo da odloži, recimo, formiranje te svetske vlade za jedno 70 do 100 godina. I sad je opet pokušaj da se to... Međutim, na drugoj strani se javlja multipolarni svet, na drugoj strani je, eto, Rusija, Kina utoliko što nije deo te, tako da kažem, globalističke strukture. U Kini, jel, možemo još da govorimo kakva je unutrašnja organizacija života u Kini. Prema tome, i naravno, prilagođeno modernoj tehnologiji. Šta je suština tih pametnih gradova koje ste pomenuli onako kako ja shvatam? Pa, apsolutna kontrola nad ljudima. Šta vam radi pametni grad, pametni telefon, pametni televizor, pametni stan? On kontroliše svaki vaš korak. Zna gde ste bili, zna s kim ste bili, zna šta ste jeli, zna s oproštenjem šta ste kakili, zna na šta ste potrošili novac,
zna koliko ste novca potrošili i kroz prelazak na ovu digitalnu valutu, znači sledeći korak je da, jel, ukoliko vas nema u onom digitalnom sistemu ili ukoliko ste nakupili previše tih bodova negativnih, mogu da vas isključe iz sistema i vi postojite, ali ne možete nigde ni dinar da uzmete, ne možete ništa da platite. Ostaje vam da preživljavate sami, ali opet vam čak i u takvim okolnostima treba makar nešto novca. Ne možete sve sami da proizvedete. Znači, možete jednostavno da budete isključeni iz sistema i da nestanete. Ili da budete apsolutno pokorni, pa da onda opet postanete, jel, prihvatljivi i da pokažete tu ropsku lojalnost. To je po meni krajnja konsekvenca tih pametnih gradova. Bojane, kada ste spomenuli, bilo mi je to interesantno u početku kada ste rekli, vidite, kaže, kako su Svetski ekonomski forum i svi mainstream mediji promenili narativ. Više ne pričaju o globalnom zagrevanju, nego pričaju o klimatskim promenama. Jer dve godine je bio taj global warming. Onda su odustili, su videli da ljudi kapiraju da nema nikakvog globalnog zagrevanja, da je sve manje više normalno, ciklično. Apropo temperature koja se ne znam koliko sada povećala, pa su krenuli na priču klimatske promene. Međutim, kako su dozvolili da im taj narativ propadne? To jest, da li onda u tom slučaju možemo da pretpostavimo da se dešava rat između dve strane koje obe koriste aparate za modifikaciju vremena, to jest tehnologiju za modifikaciju vremena. Dakle, da. Neko je sigurno taj narativ, jeli, pokosio internacionalnim bankarima tako što je napravio, evo da imamo baš ovakve dane kao što je danas. Da, pa ja ne znam da li postoje oni koji udaraju kontru, da kažem, ovima koji pokušavaju taj klimatski inženjering, ali sigurno postoje ovi koji pokušavaju taj klimatski inženjering. Na štetu ljudi, jel? Ima opet u pečatu jedan od pretposlednjih brojeva ili nekoliko brojeva unazad, mislim da se ona zove Kanađanka, profesorka, nekoliko knjiga je objavila, jedna upravo o chemtrailovima i o klimatskim promenama, ne mogu više da se setim njenog imena, preziva se Freeland, zanimljivo prezime, jel? Da li je Helen Freeland ili Katie Freeland ili, ok, njena knjiga je prevedena na srpski i bila je promocija pre dve godine bez autorke, naravno, na mašinskom fakultetu. I govorili su profesori mašinskog fakulteta. I ona je u toj knjizi pokazala da ima još mnogo poznatih svetskih klimatologa i na kraju krajeva vi znate da se 1000 klimatologa pre nekoliko meseci svetu obratilo sa jednim proglasom u kome kaže nema globalnog zagrevanja i nema ničeg lošeg u emisiji ugljen dioksida, pa su naravno to ti mainstream mediji sve zataškali, jel? I gospođa Freeland je objašnjavala između ostalog da je više od 100 svetskih klimatologa i naučnika koje se bave tom problematikom osporavajući taj narativ o globalnom zagrevanju i klimatskim promenama jednostavno nestalo iz ovog sveta. Ona direktno, znači, sumnja da su ubijeni. Pazite, radi se o stotinak ljudi. I to svetski poznatih ljudi u toj oblasti. Kad pričamo o organizovanoj likvidaciji. Da, nekoj vrsti organizovane likvidacije na ovaj ili onaj način. Jednostavno, ljudi su, što kaže, u naponu snage umirali... Ko mušice, jel? Prosto neobjašnjivo. A mi znamo ono, neko je popisao da je 20 lidera Latinske Amerike, što od raka, što od srca, što tako iznenada nestalo. Ne znam da li ste videli tu listu, duga je lista toga. Tako da, znači, između ostalog to. Onda je navjela ime, ja više ne mogu da se setim. On je bio na čelu ove službe za vremenske prognoze u Francuskoj. Da. Čovek se pobunio protiv toga da se stvaraju veštački oblaci. Napisao, izgubio je posao i onda je napisao knjigu o tome koliko je novih veštačkih oblaka stvoreno.
Šta je ona između ostalog tvrdila i tvrdi u toj knjizi? Da se znači kroz chemtrailove izbacuju razne vrste aerosola. U okviru tih aerosola postoje i olovo i teški metali i aluminijum i čini mi se da se zove nikel oksid i sumpor. Šta je cilj toga? Prvo, ono vibrira na ova zagrevanja koja dolaze i frekvencije koje dolaze iz harpa. A harp nije samo na Aljasci, ima, kažu, negde oko 150 instalacija u svetu. Znači, na te teške metale i razne vrste hemikalija vi usmeravate frekvencije. Formirate veštačke oblake, zagrevate određene delove litosfere, ionosfere, atmosfere i na temperaturnoj razlici vi stvarate ciklone i anticiklone. Cikloni donose kišu i nevreme i oluju. Kao recimo grad ove godine koji nam je pobio kompletan usred. Pa ja mislim da više nema čoveka na Balkanu koji ne veruje, jel, na Helmu ili na Humu, kako hoćete, koji ne veruje u to, koji ne veruje u manipulaciju, odnosno koji veruje da je ovo što se desilo rezultat prirodnih katastrofa. Jel? Niko više u to ne veruje. Niko. Svi veruju da je rezultat nekakvog klimatskog inženjeringa. Jeste. I pazite, vi ne možete sad, što kaže sve ljude, da lažete sve vreme. Jel? Tako da, šta između ostalog ti aerosoli koji se ubrizgavaju u atmosferu rade, recimo taj sumpor dioksid i to, oni smanjuju intenzitet sunčeve svetlosti. Sa idejom, jel, da kao vas štite od sunca. A pazite, sunce je izvor života. Naravno, ukoliko ne preterate, vi treba da se što više izlažete suncu. Jer sunce dejstvuje kroz našu epifizu. Proizvodi onaj D vitamin, stvara imunitet čovekovog organizma. Reguliše rad žlezda sa unutrašnjim lučenjem koje su od vitalnog značaja za naše zdravlje. Prema tome, nema ništa zdravije od sunca. Oni nas lažu sa nekim UV zračenjima. Naravno da to postoji, pa naravno da nećete u julu na 40 stepeni, kao što ja sam ceo dan na suncu sedite. U kolima sam izmerio prvi put u životu 42 stepena. To je nestvarno. I to ne može biti prirodno. U svakom slučaju, znači, vi nećete u julu da sedite od 10 do 6 na suncu. Ali u svim drugim okolnostima, kada je taj intenzitet sunca nije tako veliki, treba što više da budete na suncu. Sunce prija našoj koži najvećim delom, prija našim kostima. Naprimer, najbolja borba protiv osteoporoze je sunčanje, jer sunce naše kosti čini zdravim i neporoznim i tako dalje. Znači, nemojte ljudi da se plašite sunca, a oni nam kroz te aerosole i kroz chemtrailove smanjuju intenzitet sunčeve svetlosti. I onda, naravno, pokušavaju između ostalog veštački da izazovu taj efekat staklene bašte i tako dalje, kroz ogromnu koncentraciju tih hemikalija. Znači, treba pročitati njenu knjigu, treba pročitati recimo ono što piše Mara Knežević Kern, jedan sjajan novinar, i vidjet ćete koliko je ta priča o klimatskim promenama opasna. Pa u ostalom, imate i priču onog rumenskog generala u penziji koji je radio za NATO, da vi možete kroz određenu vrstu harp tehnologije da utičete i na zemljotrese. Pitajte Turke sad šta oni misle o tome, da li je ovaj zemljotres kod njih prirodan ili nije. Na tom području valjda nekoliko stotina godina nije bilo zemljotresa. Baš na tom području. Pojavila se sad tu čuvena, to više nije ni teorija zavere, to su i mainstream novinari u Turskoj govorili o tome i naučnici sa univerziteta, naučnici iz srednjih škola su dozvali na televiziju i pokazivali su snimak i fenomen takozvanog eye in the sky, tog oka na nebu koji se pojavio na nebu iznad grada u kome se dogodio zemljotres prethodne večeri, koji je bio po vrsta prirodnog fenomena koju apsolutno niko nije umeo racionalno da objasni o čemu se radi. Tako da to što tiče Turske, mislim, pazite, to je snimak koji se pojavljivao u turskim dnevnicima, to da. Ljudi koji su snimali sa svojim telefonom kamerama, mislim, ne možete da ga napravite. Pa vi znate izjavu onog vodećeg turskog seizmologa da je on tvrdio da je zemljotres veštački izazvan.
Pa pazite, David Icke je pisao da je ono što se desilo nuklearki Fukushima takođe izazvano veštački. I kaže on, to je zaustavilo Japan za narednih 50 godina. U tome, po svemu, ekonomski, politički, kako god hoćete. U tome ima istinu. On je pričao da je to ostalom, bila neka vrsta odmazde i upozorenja. Da, odmazde i upozorenja. Pa čekajte, li je ubijen bivši japanski premijer koji je trebalo ponovo da bude premijer kao pas? Sad je druga tema, ali je vrlo bliza kontekst. Jeste, je, istina živa. Svi smo zaboravili na Shinzo Abea. Pa ja mislim da... Pa sad kad bi neko ubili, nas dvojicu hteo da likvidira, da bi morao više da se pomuči. Jel? Ne daj Bože, mislim. Da. Ali vidite, o kom mi suverenitetu Japana govorimo kad su potencijalno kandidate za premijera ubili ko psa? Razumete u kakvom svetu mi živimo? To su ljudi zaboravili, prešli preko toga. I šta je sad? Je li ko zna gde je taj čovek koji ga je ubio? On je kao nešto lud ovam. Neki je evanđelijski kandidat, neki Sirhan, neki, kako se zove, onaj što je ubio Lennona, Chapman i tako dalje. I ovaj, i odjedanput se tako pojavljaju ti, kao što su bila i ona ubistva u našim školama, jel, nekakvi ovaj, kandidati koji ne vladaju sobom i koji ko zna pod kakvim su uticajem i pod kojim. Mislim, pomalo sam skočio s teme na temu, ali i ne sasvim. Ovde je priča u kontekstu toga šta je sve moguće, jel, uraditi sistematski, zaverenički i otvoreno. Govorimo o klimatskim promenama, ali isto tako po meni je ubistvo Shinza Abea deo te priče. Čovek je bio na pragu da promeni narativ i politiku prema Rusiji i Kini, ako se sećate. I to je nagove. I jedini ozbiljni, on je bio najduži staž je imao. Vi znate da u Japanu premijeri ne znače ništa kao i ni u Italiji. Ovaj je imao valjda dva puna mandata, nekih 8 ili 10 godina je bio premijer. Jel se vi sećate, znate kako se zove sadašnji japanski premijer? Ja ne znam, evo. Jedini japanski premijer kome sam zapamtio ime i prezime je bio taj Shinzo Abe. Jeste, znači, čovek je imao kakav takav neki svoj lični i politički integritet. Hteo sam da vas pitam kako komentarišete ovu nevjerojatnu asasinaciju. Ajde, neću o tome. U stvari, to mi nije toliko, izvinjam se gledocima, nego hoću da vas pitam kako komentarišete hapšenje Imrana Kana, koji je bio, pakistanskog bivšeg premijera, koji je bio vanredan saveznik Donalda Trumpa i Ruske federacije, i čovek je uhapšen, osuđen, naravno zapitate se... Pazite, Pakistan je jedna od zemalja na liniji vatre. Pakistanska obaveštajna služba je bila, kažu, jedna od najprljavijih u vreme Al-Kaide i čitavih tih operacija koje su Amerikanci izvodili protiv nekadašnjeg Sovjetskog saveza i zatim na Bliskom istoku. Jer bombaši, samoubice i tako dalje, to se sve generiše iz zapadnih centara, po mom mišljenju, a ne iz islamskog sveta. Nažalost, ginu muslimani i tamo i ovamo, ali iza toga u osnovi stoje zapadne obaveštene službe, a pakistanska je bila u njihovoj funkciji. I Pakistan na liniji vatre je zemlja u kojoj se vrlo često se dešavali atentati na premijere ili ubistva. Benazir Bhutto i njen otac, kako se beše zove, Zulfikar Ali Bhutto ili tako beše, ovaj su takođe ubijeni u brutalnim atentatima. Prema tome, taj Pakistan je, znači, ekstremno važan zato što se preko njega utiče i na Afganistan, i na Rusiju, i na Iran, i na Indiju, pa verovatno određeni uticaj i na Kinu. Ne znam da je tu bio, da je mržnje između Indije i Pakistana i taj i ti neki ratovi i tajne specijalne operacije na jednom nevjerojatno visokom nivou. Ta mržnja postoji dan danas. To je isti narod, samo dve vere, jer Pakistanci su muslimani, a ovo su Indusi, jel, sa ovom, kako se zove, njihovom induskom religijom. To je isti narod koji je podeljen u vreme Gandija. Ja mislim 49. kad je ta Indija stekla nezavisnost, 2-3 godine posle toga, posle tih krvavih sukoba, Pakistan se odvojio od ostatka. I dan danas, naravno,
postoji, znači, u jednom delu Indije gde su muslimani, više se ne sećam kako se taj deo Indije zove, ovaj jak separatistički pokret za odvajanje, zato što su muslimani koji bi težili ka Pakistanu. Ali to je ta ključna metodologija kojom se vlada svetom, je zavadi pa vlade. I pazite, ja sam razmišljao... Imaju atomsku bombu na sve, Bojene. Da, atomska sila. Ali ja sam razmišljao, recimo, zašto u svakom velikom gradu postoji sukob dva kluba do istrebljenja. Mržnja neverovatna. Pa to je taj obrazac za vadi pa vlade. On mora najpre, znači, fudbal je neka vrsta, to je Tijanić pisao, jel, zamene za rat. I neka vrsta, kako bismo rekli, ratnih igara, ali bez formalnog rata. I vi sad imate dva kluba koji sa ratničkim bojama, sa klubskim bojama, bukvalno ratuju jedan protiv drugog. Boca Juniors i River Plata, ne znam, Atletico Madrid i Real Madrid, ne znam, Everton i Liverpool, Arsenal, Manchester Tottenham. City, Arsenal, Tottenham, Zvezda, Partizan, i negde to dođe do krvi, do ne znam čega. To je, znači, mora stalno taj obrazac. Ali da se vratimo na ovo, kad ste pomenuli Trumpa, pa pazite, Trumpa, pazite, američki predsednik uživa status polubožanstva, sadašnji ili bivši. A bivšeg američkog predsednika razvlače po sudovima, pa ja mislim, mene su nekoliko puta ono oko Sokolovo zakači, jel, stavim 5 minuta da parkiram, oni me snime, ja nisam ni znao, dobijem kaznu, dobijem poziv za sud tamo, kao da ono platim, 2 puta sam imao opomenu da ću da provedem 5 dana u zatvoru, jer nisam ni znao da mi je sud naložio da platim 5.000 dinara, na primjer, ono. Pa, oni vode, razumete, neki proces pred sudom za prekršaje, ja i ne znam. I samo im pred godišnji odmor mi stiglo da treba da idem 6 dana u zatvor, jer nisam platio, 5 dana, jer nisam platio 5.000. Ali, pravni lek, jer pouka, ako ipak uplatim sad celu sumu, oprostit će mi zatvor, ja brže bolje uplatim, zvao sam ih 3 puta da proverim da li mi je leglo na račun. Međutim, hoću da kažem, bolje tretiraju mene u tim sudovima za prekršaje od oka Sokolovog nego bivšeg američkog predsednika Donalda Trumpa. Njega mučenika razvlače po sudovima, ja mislim, pa čekajte, prvo je počelo od one nekakve porno zvezde. Mesto. Pa onda posle toga neka žena koja je on valjda negde u prolazu, ne znam, rekao da je zgodna ili da je ružna. Pa li vi znate sad koliko se krivičnih postupaka vodi protiv tamo? Najnovije... Ali gledajte u kakvom svetu mi živimo. Georgija ga tuži zato što je pokušavao da preokrene rezultate izbora. A vi ste najviše pričali o tome koliko su ti izbori bili pošteni. Ajde se ja ne bavim time, već su me jednom opominjali za Bajdena u novinama. Ali Trumpa bio cancelovan svuda, da vam kažem. Vi ste tvrdili da Biden čak i ne obitava u Beloj kući. Doduše, istina, vremena na vreme se nešto tamo otkrije. Sve ali, na vreme se otkrije, ali zašto onda imamo, mislim, kako da kažem. Ali srećan se, imali ste seriju emisija na tu temu. Jeste, tako? Ali kako da vam kažem, kako onda imamo scenografiju i konstrukcije ovalne sobe. Mislim, i onda se na televiziji priča da se razgovor vodi tu, sve slike su iz te sobe, tu je Bidenov gost i tako dalje. Mislim, onda vidite da je u pitanju set, napravljeno od dasaka, da ne postoji ni prozor. Sve je izvanredna drvena kartonska replika. Potemkinovo selo. Doslovce Potemkinovo selo. I cela ta priča i dalje dobije na nekoj nevjerovatnoj bizarnosti, nego sam ja, kako da kažem, Bojane, malo smanjio tempo objavljivanja svega, jer moje duboko i najveće razočarenje je nastalo onog trenutka kada ta forenzička istraga koja se održavala u tom čuvenu Maricopa okrugu u Arizoni nije donela rezultate, a prezentovani su dokazi na sudu. Ona je bila organizovana prvi put pod policijskom zaštitom, bila je vojska, bili su
potpuno neutralni ljudi koji su brojali glasove i to je dokazana prevara koja je kolosalna. I to koja se doslovce dešavala u onim danima kada je prebrojavanje trajalo 5-6. A možemo da zamisliti šta se dešavalo sa glasanjem kovertima. Pazite, o Srbiji može da se priča šta god hoće, ali vi ne možete ni jedan glas kovertom da pošaljete u Srbiji. I ako se desi da se u onom glasačkoj kutiji ne poklopi onaj broj listića sa onim što je upisano u birački spisak, svi izbori se automatski ponavljaju. A ovde, kaže na jednim izborima, kaže da, razlika ima 20.000 nevažećih listića, ali Biden je pobedio sa 50.000 razlike, pa nema svrhe da se bori. Broj, nešto neverovatno, a kod nas bi se za jedan glas ponovilo. Pa. Ne, ne, pa tako je, zaista, da. I zakon to kaže. I gde god, pazite, opozicioni predstavnici nikad, mislim, tamo gde su imali primedbu, tamo za da se ne poklapa broj iz broja, ono, uvek su se ponavljali izbori. Znači, hoću ja kažem, do koje mere su oni to karikirali, zaista. A možemo da zamislimo samo šta se dešavalo sa glasanjem poštom. Koliko je bilo, ja sam se raspravljao s jednim prijateljem tvrdići da je bilo 80 miliona takvih glasova, a on kaže nije, to je preterano. Ne, ne, Biden je sve ukupno dobio 81 milion glasova, što je van pameti. Trump je dobio veći broj glasova kao onaj koji je izgubio nego Barack Obama u svom zenitu na onim prvim izborima. Ali gro glasova je bio poštom, je li tako? Ne, gro glasova je bio uživo. Jedan priličan deo glasova je dolazio pošto, nema veze što ovo pričamo, naši gledoci vole inače ove teme, čak mi zameri što više ne pričamo o Americi uopšte, ali dolaze nove izbori. Šta hoću kažem, gro glasova je bio uživo, međutim taj mail-in ballot je do te mere bio iskarikiran i predstavljen u novinama da sam ja bio zapanjen kako ok, on je imao ono što se desilo 6. januara, Trump. Mislim, nije on to inicirao, to je inicirala FBI. Kako Trump nije doslovce rekao ljudima, ljudi, dižite se u celoj Americi i sva sedišta demokratske stranke rušite, vojsko, milicijo, za mnom. Jer kako je moguće da svi glasovi koji su tada stigli poštom, evo kad sada setim, u 95% slučajeva ljudi glasuju za Bajdena. Van mozga. Glasovi poštom bi trebalo da slede približno distribuciju ovih glasova normalnih, jel? Jeste. A onda krenem da otkrijem naravno onu priču o softveru. Ajde sad da ne ulazim u cijelu tu priču gde su jeli se pokazalo, čovjek na kameri pokazuje, bilo je 1,3 glasa za Bajdena, a softver je beložio 0,7 glasova za Trumpa. I to ti izađe 2, to jest 1-1. Dobro, ali priču smo počeli pominjući Trumpa i ovog bivšeg pakistanskog premijera. Imrana Kana, jeste. Jeste. I zapravo sam ja dešavanja u Americi stavio, tako reći, u sličan kontekst sa Pakistanom, koji je inače država, jel, krajnje sporna po mnogim osnovama, barem decenijama bila, zbog ogromne uloge koju je imala u islamskom svetu, u obaveštajnim aktivnostima, u prljavim operacijama raznih islamskih država, grupa, terorista i tako dalje. I, nažalost, imala je tu dugu tradiciju ubistava premijera ili pokušaja ubistava, atentata.
ali nije se mnogo razlikovalo ovo što se dešava u Americi u odnosu na jednu takvu državu kao što je Pakistan. I, i zaista to je još jedna ilustracija. Pa pazite, mi živimo u svetu u kome se nekakav međunarodni sud usudio da podigne neku vrstu optužnice protiv Putina, šefa nuklearne sile, za jednu potpuno besmislenu, da kažem, barem u ovom trenutku besmislen povod. Jel? Ali gledajte, evo juče mi je stigao od jednog druga mail gde su nabrojali da je Amerika od 45. do danas napala više od 20 država, u raznim formama bombardovala, neke i po nekoliko puta. Znači, to je bilo više od 30 agresija od 45. pa na ovamo. Da li je MMF izbacio Ameriku zbog toga? Da li je Olimpijski komitet reagovao? Da li je bilo kakvih sankcija bilo? Da li je zasedao Savet bezbednosti? Da li su zasedale Ujedinjene nacije, Generalna skupština? Da li je Evropska unija reagovala? Da li je bilo koja međunarodna institucija, počeo od Svetske trgovinske organizacije i ovih pridruženih članica Ujedinjenih nacija, reagovala? Nije. A vidite šta se desilo Rusiji. Koji je zaključak? Pa mi živimo u svetu lažne zastave. U svetu u kojoj su međunarodne institucije isključivo u funkciji kolektivnog zapada. I to prosto mora da se promeni. To je neodrživo tako. A ko će to da promeni? Pa to mora da se promeni ovako u ovoj meri u kojoj sada Rusija radi. To Rusija radi sa ratom u Ukrajini, u meri u kojoj se bude raspao taj međunarodni poredak zasnovan na dominaciji jedne države. Znači, to je jedan proces koji će možda da traje i 10, i 20, i 30 godina. Možda sve negde do 2050. To je možda za nas daleko. Ja to verovatno neću da doživim. Ali za svetsku istoriju to je ništa. Šta je to za svetsku istoriju? 25 godina. To nije ništa. Prema tome, šta sve mora da se radi? Pa znači, Ujedinjene nacije moraju da se vrate poštovanju međunarodnog prava. To je jedino rešenje. Znači, ako jedna država, pa makar to bila i Amerika, grubo napadne, na primer, SR Jugoslaviju bez odluke Saveta bezbednosti, onda ona mora da bude kažnjena. I ne sme ni na koji način to da radi, ma koliko bila jaka. Znači, to, takav sistem mora da se vrati. I takav sistem je jedino održiv. Ako to se ne desi, onda ćemo mi imati kao u Orvelovoj 84. To ljudi opet uglavnom ne znaju. Postoje tri velike grupacije. Postoji Okeanija, to je zapravo ovaj sadašnji anglosaksonski svet, u kome će dominirati Amerika. Postoji Evroazija, u kojoj nema Evropske unije, nego Rusija de facto kontroliše Evropsku uniju. Uh-huh. I postoji East Asia, u kojoj mi danas prepoznajemo Kinu kao lidera. I to su tri grupacije koje stalno ratuju jedna sa drugom. To je ovaj gori scenario raspleta ukrajinske krize. Stalno ratuje ratnog komunizma. Da, stalno dve grupacije ratuju protiv treće i tu je ona rečenica mir je rat. U stvari, to je taj Orvelovski novogovor u kome ti u Ukrajini govoriš da se zalaže za mir, a od 2014. jel, kad si srušio legitimnu vlast, besomočno pumpaš jednu očigledno nacionalističku i profašističku nacističku vlast. Nacističku ideologiju. Jeste, ti je pumpaš nemilice naoružanjem i tako dalje. I govoriš, jel, mir je rat ili rat je mir i tako dalje. Inverzija tih pojmova dostiže neverovatne razmere. Znate, Bojane, pa, oni sada, evo, to ću pitati mog jednog od mojih današnjih gostiju koji ću kasnije raditi intervju. Čovjek je psihoterapeut. A to sam sa vama malo pre emisije ovaj proces kao da sam bio zgranut vešću koju mi je poslao jedan kolega, devojka u Kanadi koja ima problem, ozbiljan problem s depresijom, imao ozbiljan problem tih kontinuiranih suicidnih misli koji se javlja s vremena na ove vreme. I dolazi na psihijatrijsku kliniku da uzme pomoć i neke nove lekove, novu terapiju, i lekar joj kaže, ali znate šta, vi možete dobrovoljno na eutanaziju i to tamo neke zepame, nešto.
kaže, koji vam tako naprave, se osjeća prijetno i onda vas samo ugasimo. I više nemate problem u životu. Devojka se zgranula. Ona je bila potpuno šokirana. Jer oni će sada eutanaziju, znate, doće novi termin za eutanaziju koji će biti vrlo lep. Snena bajka, nemam pojma, izmislit će neku budalaštinu. Pa evo, kako se zvao napad na Jugoslaviju, se zvao Milosrdni anđel. Mislim da je to izmišljen termin. Mislim da je to izmišljen ovaj termin sa naše strane, mada je napad naravno bio jeziv i, ali kako pa god. Pa dobro, sad što kaže, ja nisam imao uvid u te NATO-ve kodne operacije, ali isto tako je bila priča da je napad na Libiju se zvao Odisejeva zora. Tako je. To je tako. Znači, to se sećam, jel? Međutim, znači, u okviru tog Orvelovskog novog govora, što kažete, ko zna kako će ta dobrovoljna ubistva krstiti, ali pomenuo sam da zapravo smatram da je jedna od najvećih opasnosti za čovečanstvo ideologija transhumanizma. I da zapravo, pored ovih klimatskih promjena za koje znamo, jel, čime one sve prete čovečanstvu, a u stvari šta je konačni cilj svih tih stvari? Konačni cilj je apsolutna kontrola nad ljudima, strah i naravno u apsolutnoj i totalitarnoj kontroli apsolutna kontrola i bogatstva koje se zapravo postoji samo u rukama tih nekoliko desetina najmoćnijih porodica, tih grupacija koje su pod kontrolom. Sve drugo su slepi izvršitelji i tako dalje. I šta je zapravo, ta ideja transhumanizma je vrlo zanimljiva. Ja inače imam jednu knjigu u kojoj sam malo tom temom se bavio. A bavio sam se tom temom imajući u vidu Pekićevu knjigu Atlantida. Dobro. Ko je čitao Pekićevu knjigu Atlantida? Ja sam napisao Zaveštanje Atlantide. Ko je čitao Pekićevu knjigu Atlantida? On zna zapravo da je Pekićeva priča ispričana kao jedna vrsta trilera, da je skrivena istorija čovečanstva sukob između ljudi i androida. Onih koji izgledaju kao ljudi, ali nisu ljudi i nemaju dušu. I zapravo pobuna, neka vrsta pobune robota je dovela do kraja Atlantide. I Pekić kaže, posle toga ostalo je možda par procenata ljudi sa dušom, a 90 i ne znam, 7-8% su oni koji izgledaju kao ljudi, a nisu ljudi. I mi se sad sećamo onog Carpenterovog filma Oni žive, gde ti kad staviš naočare zapravo ne vidiš čoveka, nego vidiš demona. They Live je apsolutno legendar film, poštovani gledaoci. Ti u stvari vidiš demona, a ne vidiš čoveka, ali ti treba poseban aparat da bi to vidio. Molim vas, nikada do sada nijedan gost nije spomenuo ovaj film, ko zna iz kojih razloga, nebitno. Film They Live, Oni žive, nađite na Google, stari je film, ali je fantastičan. E sad šta je tu interesantno, znate Bojane, kod tog filma, odnosno živno kad se neko setio tog filma koji je u stvari paradigma današnjeg civilizacijskog poretka. Carpenter je bio optužen da je napravio film koji u stvari vodi u pobunu običnog čoveka protiv velike korporacija jer ga one truju subliminarnim porukama. Da. I onda bi se izvukao, on je to kasnije priznao, rekao da je on navodno napravio film koji je protiv republikanaca, znate. Jer su republikanci navodno ti koji hoće da potčine Amerikanci svoje volje. Glupost, normalno. Film je postao kultni. Jest. On je morao da se pere, ali mi znamo recimo drugi čovek koji je očigledno znao nešto, a u mnogim hollywoodskim filmovima nam se saopštava istina, samo mi toga nismo svesni, to je bio Stanley Kubrick. Jer u stvari Kubrick isto tako, nadovezujući se na Artura Clarka, a to je sve imao očigledno i kako se zove, Pekić u vidu, tvrdi u onoj Odiseji u svemiru, zapravo kako počinje film, jednom vrstom pobune robota, pobune veštačke inteligencije protiv čoveka. I onda krajnja konsekvenca te pobune je uništenje ljudi u međusobnom holokaustu, atomskim bombama i tako dalje. I ponovo novi ciklus čovečanstva počinje sa onim majmunima čovekolikim, jer koji udaraju po onim koskama i guraju ih u vazduh i počinje sa onom čuvenom Wagnerovom
uvertirom za operu, tako je govorio Zaratustra, ona moćna muzika. Jeste, i dobro što ja ne verujem da smo postali od majmuna, ali alegorija ne, bila naravno, odlična. Ne, naravno, to je alegorija u okviru tog vladajućeg obrasca. Čovjek je naravno postao od Boga, a ne od majmuna. Ne, međutim, šta Pekić kaže? Pekić kaže, postoji sukob te dve vrste tajnih društava. Jedni predstavljaju ljude, drugi predstavljaju androide. Ovo što mi zovemo iluminatima, kaže Pekić, to su androidi. I zapravo, on kaže, čovečanstvo je više puta međusobno uništeno u nekoj vrsti atomskog holokausta. I sad mi znamo da je Sitchin tvrdio, jel, da je u okolini Mramornog mora u drevna vremena došlo do velike atomske eksplozije. Onda mi imamo Mahabaratu, veliki indijski spev, u kome se govori o Vimanama i Vajtmanama, i opisuje se lasersko oružje i opisuju se atomski ratovi između nekih civilizacija. Bojno, znate kako sad ovo zvuči? Mislim, ja sam... Jeste, ne, ja sam to više puta govorio, skoro niko me nije demantovao, ali pročitajte malo one metaforične opise u Mahabarati, vidjet ćete da je to opis atomskog rata, nekih savršenih civilizacija. Ali to savršeno, ali to iznije se znači da smo mi bili na ovom civilizacijskom stepenu već nekoliko puta. Jeste, najverovatnije. I vraćeni unazad. Pa pazite, mi imamo neke megalitske stvorevine koje su tehnološki nedostižne u moderno doba. A to je apsolutna istina. I mi sad ne znamo kako su nastali. Kako su mogli da manipulišu kamenim blokovima teškim 900 tona, kako su mogli da ih onako savršeno, precizno uklapaju. Recimo, lažu nas oko egipatskih piramida. One su savršeno, recimo, orijentisane u pravcu sever, jug, istok, zapad. Preciznije nego Empire State Building. To se zna. Kako? Koja je to civilizacija? Japanci su pokušali onom Tukididovom pričom da kao ti napraviš kosinu, pa vrtiš kamen kroz kosinu, pa ga ugrađuješ. To je koja starija. Mi ne znamo zapravo ko je napravio piramide, koliko su stare i čemu služe. A onda imamo megalitske strukture teške nekoliko stotina tona, za koje ne znamo, precizno, savršeno obrađene, laserski isečene i tako dalje. Koje su to civilizacije u pitanju? Šta je to? Imamo piramide... Ne, na to piramide... definitivno odgovor nemamo. Da, znači, ok, da ne ulazimo previše u to, ali to je teza... Da su se, znači, dva tajna društva, jedno predstavlja ljude, drugo androide, više puta sukobljavalo u istoriji. I šta mi sad, i šta kaže Pekić u onoj knjizi 1999. U toj njegovoj knjizi sve je veštačko. I hrana, i trava, i nebo je veštačko, jer su pobedili roboti. I roboti su, kaže Pekić, androidi su jači od ljudi, ima ih više. I sve vodeće ličnosti civilizacije su androidi. I kaže... Pekić, oni su uvereni da je veštačko bolje od prirodnog. I sad pazite ta filozofija. Recimo, šta je njena konsekvenca u religiji? Ne znam da li je ovo zanimljivo ili nije. Meni je jako zanimljivo, da. Ako gledam zanimljivo, ne znam. Bojani, da. Šta je njena konsekvenca u religiji? Religija kaže, Bog je rekao, čovek ima slobodnu volju. Znači, on može da izabere sa drveta dobra i zla i dobro i zlo. I kaže vladika Nikolaj, nažalost, čovek vrlo često izabere zlo, a ne dobro. Ali ima slobodnu volju, jer to je uslov da čovek može da se približi Bogu. Zašto, koja je razlika između čoveka i androida? Android nema slobodnu volju. Android je softverski program. Androidu je sve determinisano. Algoritam od prvog do poslednjeg koraka. I to je smisao veštačke inteligencije. Prema tome, ako nemaš slobodnu volju, ti nisi čovek, ti si softverski program, ti si algoritam, ti si android, kiborg. A i možemo od čoveka da napravimo polu androida. Jeste, apsolutno. I to je zapravo zapadna civilizacija, mehanička, poluandroidska. I zato se meni nekad sviđaju Rusi i Srbi, jer stalno nešto iskoče, nije sve pod kontrolom. To ima Bora, onu foru kad kaže prošao kroz, Bora Čorba, prošao kroz Češku, nema incidenta. Ne znam, Slovenija, ništa. U Mađarskoj, kaže, tamo jedan neki, pravi malo neke probleme, ali ga brzo stave pod kontrolu. Kaže, pređem granicu, odmah me sačeka policija i kaže, ja sad, pre toga ga niko nigde nije zaustavio, ja sad, kaže, razmišljam šta ću da smislim da ono da me ne kazne.
kad u tom trenutku, kaže, zvoni Motorola policajcu i kaže, alo, kaže, brzo, na intervenciju, kaže, Žika Pumpadžija se napio pretoku policajca. A Bora kaže, a meni toplo oko srca, kao, nije sve programirano. Nađe neki Žika Pumpadžija, iskoči iz programa i pretuče policajca. To je na zapadu u toj programiranoj mehaničkoj civilizaciji bez duše već nemoguće, jel? I znači, to je zapravo transhumanizam. Transhumanizam je uverenje da je mehaničko i veštačko bolje nego čovečije. I pokušava se da se čovek zameni u svemu, da se pretvori u kiborga. Znači da srce postane mehaničko, da svaki organ može da se zameni i onda ogranak transhumanizma je ta vera u večni život, ali ne vera u večni život kroz vaskrsenje, jel? Kroz našeg spasitelja, nego kroz mehaničkog čoveka kome ćeš da vadiš tako delove kao Rockefelleru, da mu pet puta menjaš krv i mi sad vidimo da vodeći ovaj najmoćniji ljudi sveta sve od 90 banki pa na gore, enoga Kissinger u prvoj mladosti, 101. godina, princ Filip koliko, 97, kraljica Elizabeta, ne znam, 95, Bžežinski živeo više od 90 godina, Soroša koja je živ ima više od 90 godina, George Bush stariji živeo više od 90 godina, možemo tako da ređemo u nedogled, jel? O enoga princ Charles prvi posao u životu dobio u 73. godini, jel? Pre toga nije ništa radio, pre toga se pripremao. Ma da kažu da je dobro igrao polo. Pa dobro, ne sumnjam, ne sumnjam. To mu je bio hobi. Znači, imate tu ideju da kao učinite čoveka besmrtnim. I onda to je Fursov pričao. Sad postoji, kako on to zove, Santa Fe projekat, ja mislim. U kome je predviđeno to da postoje, znači, ostrva bogatih, gde će da se živi u proseku između 150 i 200 godina, u nekoj vrsti, znači, apsolutnog potrošačkog komunizma, a da sirotinja raja živi, znači, kao što već sad to postoji, kažu, u Južnoafričkoj republici, nažalost, u neki kvartovi bogatih, gde je sve ono ograđeno i tu imaš sve, ne moraš uopšte da izlaziš odatle, a ako pomoliš glavu odatle, čekaju te siromašni crnci koji mogu da te ubiju, opljačkaju i ko zna šta sve ne. Mislim, ne, nadam se da me niko neće pogrešno razumeti. Naravno, naravno. Ali to je po svemu sudeći, kao što imate one siromašne favele u Brazilu, koje ja mnogo volim, i Rio i tako dalje. Neće niko pomisliti, Bojane, da se rasista, ovaj, nego ste samo objasnili situaciju na terenu. Kontekst, svašta. Jel? Jeste. U tim, kaže, siromašnim područjima gde će živeti 99,9% stanovništva, prosečni životni vek će biti otprilike 40 godina. To su ti robovi koji su, kojima je namenjena ta sudbina. A opet deo transhumanizma i ta eugenika, eutanazija ljudi, ubijanje starih uz njihovu dozvolu ili bez njihove dozvole, razne vrste pandemija kojima se onda eksperimentiše nad ljudima, da ne pominjem vakcinaciju, neću je pomenuti, eto. Ma možete, dok ne bude bilo nove pandemije, znamo mi svi da. ovaj međusobni novinari. Onda eto tako nuđenje ljudima da budu ubijeni. Pa pazite, sad se otkriva da je u tim, da je, ja mislim, u SAD, pa čak ja mislim Velika Britanija, Kanada, bilo nekoliko desetina hiljada ljudi, indijanaca i tako dalje, ubijeno u nekim vrstama eugeničkih eksperimenata. I uopšte ta ideja da, znači, ne znam, čovek koji se rodi bez šake ili nešto, da on nema pravo na život, ili čovek koji se rodi slep, da treba da bude eliminisan. To je opet deo tog transhumanizma, jer šta će ti čovek bez šake i slep čovek koji može da bude i vidovit, i na kraju krajeva kakav god da je, on je Boži stvor, kad možeš da stvoriš nekog savršenog robota koji ništa ne košta, sluša, nema emocije, i radi sve što mu kažeš. Ili ima neki, ili ima emocije koje su svedene na minimum, da bi koliko toliko podsjećao na čoveka. Pa te emocije su u okviru opet nekog algoritma na koji on reaguje. Ako mu je ugrađeno, onda on reaguje. Ako nije ugrađeno, znači to je opet neka vrsta softverskog programa. I to je, znači, rekao bih, najveća pretnja čovečanstva. U ekonomiji, naravno, vi sada imate, nije problem da se uvedu roboti.
ali vi morate za ljude koji ostanu bez posla da nađete neku alternativu. Pa šta ćete da ostavite čoveka u 40 godina sa dvoje ili troje dece na ulici? Mora, mislim, to je pitanje, da kažem, nekakve hrišćanske države, ajde da ne nazivamo humanističkom, hrišćanskog načela, jer humanizam je isto tako jedan proizvod ove duboke države, to je isto jedno lažno društvo, jel? Humanizam je ideja da je čovek u centru, a zapravo to je početak svih zala, jer monasi sa Hilandara kažu civilizacija se od Boga pomerila ka čoveku, a pomeranje ka čoveku znači sebeljublje. I mi moramo da se vratimo ka prva dva principa, bogoljublje i bratoljublje. To je suština priče. 100%. I cela priča je ova, znači da pokušamo ljudima da objasnimo da je ovo zapravo rat protiv Boga i protiv Božijeg čoveka. I taj transhumanizam je znači jedan od najstrašnijih oblika, najotvorenijih oblika, znači to je ideja da ljude treba uništiti jer su mašine superiorne. Ne traže ni da jedu, ni bilo šta. Podmažeš tu šklopociju jednom u mesec dana i to je sve. A čovek, moraš da mu daš platu. Pa ako ide na bolovanje, pa ako se žena porodi, odsustovaće ti godinu dana. I ti sad, šta je profitna logika zapravo nego jedna forma transhumanizma, jedna forma satanističkog uverenja da pohlepu treba dovesti do krajnjih granica. I to je taj pokret koji je počeo 80-ih, kad je već bilo jasno da propada komunizam, onda je postepeno napuštana ta ideja potrošačkog kapitalizma. On je završio svoje. Ali on sad više nije ni običan kapitalizam, nego on sad klizi ka ratnom komunizmu. To je globalizam, totalitarizam. Da. Pa ovo što ste sada rekli, to je bila ova jedna vrsta duhovne inspirativne pouke sa kojom se slažem, ali ko je uopšte nada ostaje čoveku? Pazite, mi znamo da će transhumanizam da uznapreduje, znamo da će totalitarizam još veći doći, znamo da će ljudi biti na najvećem udaru od kada je čoveka, sveta i veka. U totalitarnom smislu. Sem, ako ne živimo u ponavljanju neke priče da smo već bili na ovom nivou, pa izgubili rat od androida, kako bilo je kažete, ali koje su reči nade koje možemo... Pa sad ovako, znači, prvo ima Nikolaj Levašov jednu tvrdnju, on kaže da mi sada, da se noć Svaroga završila. Svarog je znači jedno od tih božanstava vezanih za tu slavljano-arijevsku civilizaciju. On kaže, noć Svaroga, znači to negativno dejstvo, dejstvo negativnih sila se završio. Počinje dan Svaroga. On navodno tvrdi da je 2012. godina zapravo označila početak dana Svaroga. Dobro. Ali to je ciklus koji traje nekoliko hiljada godina, ovo je tek početak. Znači, to je neka vrsta stvaranja multipolarnog sveta, neka vrsta pobune koju je napravila Rusija, pa ajde uslovno da kažemo i Kina protiv te globalističke države. To je početak neke afirmacije hrišćanskih vrednosti. Naravno, ja nemam ništa ni protiv drugih religija, islama i tako dalje, ali prosto mi živimo u hrišćanstvu, pa se prvenstveno oslanjam na to. I mi ipak vidimo neke začetke toga, jer Rusija je zabranila sad ovu gender ideologiju, promenu pola i tako dalje. Afirmisala je rusku državu kao državu koja počeva na tradicijama Boga i hrišćanskih vrednosti. Kad smo govorili o onoj Heleni Freeland i tako dalje, koja je govorila o klimatskim promenama, ona tvrdi da je Putin dao nalog da se unutar Rusije obustavi ta vrsta eksperimenata. Ako je to tačno, to je svakako jedna pozitivna stvar. Znači, u tom nekom materijalnom smislu ostaje nam nada da će pobeda Rusije otvoriti vrata jednom novom multipolarnom svetu koji će biti malo pravedniji i koji će u mnogim elementima značiti gašenje ovog zla koje nam dolazi sa zapada i u formi LGBT, džendera i vakcinacije prisilne i transhumanizma i klimatskih promena
pametnih gradova i neoliberalizma i eksploatacije ljudi i tako dalje. Indusi kažu da se taj period Kali Juge završava, isto to je kao neka negativno razdoblje, a pazite, na sanskritu Kali Juga, a mi kažemo Kaljuga, jel? Znači, to znači je, period Kaljuge se završava. Period Kaljuge se završava. Ljudi, bogoslovi koji se bave, jel, naročito u pravoslavlju, tvrde da mi živimo u poslednjim vremenima. Ma šta to znači? A po poslednja vremena, znači, pozivaju se na otkrovenje, jel, koje se niko ne usudi da tumači. Međutim, ako bi se tumačilo, nažalost, to znači da mi moramo da prođemo kroz, knjizi otkrovenja, mi moramo da prođemo kroz period vladavine Antihrista. I totalnu Golgotu. Koji će trajati nekoliko godina i kroz totalnu Golgotu. I tek onda nastupa period slobode. Prema tome, možda još najgore, ako je suditi po otkrovenju Jovanovo, možda još najgore nije došlo čovečanstvo. Sad, naravno, znači, ja verujem u Boga i onaj ko veruje u Boga ima šanse da se spase. Međutim, šta je spasenje? Ovo je bitka za ljudske duše. Ovo nije bitka za materijalni svet. Materijalni svet će se obnoviti. Ali ovo je bitka za ljudske duše. Ljudske duše ne smeju da pripadnu satanskim hijerarhijama. One moraju da ostanu u Bogu. I što ih više bude na Božjoj strani, to će biti bolje za spas sveta. A zapravo spasti se znači sačuvati ljudsku dušu u vezi sa božanskim hijerarhijama. E pa to je, znate, Bane, poruka, jer vi kad se upetljate mnogo u te geopolitičke priče, a eto, ja zaista nisam znao šta ćete sada reći, ali prije mi kada neko dođe, citira činjenice i onda kaže nešto što nekom zvuči tako previše eterično, ali metafizički, ti metafiziku ne možeš da dokažeš, možeš samo da pretpostavljaš, ali ljudi to naravno zanemaraju, instinkt koji je generalno zanemaran, a koji je jedna fantastična pojava koja postoji u ljudskom biću, na kraju krajeva ja i ne umem da objasnim čoveku zašto imam živu veru u Boga. Kako ću da objasnim? Ali, znate, ali ona kod mene postoji, bez znanja, ona je meni realna, koliko mi je ova šolja realna, ovaj sto. Ali pazite, evo jedan dokaz realnosti. Mi znamo u kakvoj se poziciji našla, recimo, Ruska pravoslavna crkva od 1917. Pa nadalje. Pa katastrofa. Ali vidite, znači, tu su bile progoni na hiljada sveštenika, monaha, monahinja, vernih ljudi, da ne govorimo o rušenju crkava. Ali vidite kako se crkva posle 90. snažno obnovila. Istina. Znači, to je dokaz da ipak čak i takvo jedno zlo, jel, ne može da uništi, i koliko je ipak na duži rok, naravno, ali za Boga 100 godina ne znači ništa. Čak ni za čoveka, a kamoli za Boga. Prema tome što kaže naš narod, strpljen, spašen. A vera u Boga nam ostaje kao prva i poslednja brana. Kao prva i poslednja linija odbrane. Bojane, mnogo vam hvala što ste našli vreme da budete gost kod mene u emisiji i drago mi je da sam imao priliku da vas konačno intervjuišem. Da, dobro, ja se nadam da sam opravdao vaše očekivanje. I gledalaca. I ja mislim da jeste, bez danjeg, jer kad sam tako ljubazan prema gostima, a mora da budem ljubozan, ali pasta, ovo je jedan podrum gde možemo da se spasimo od atomske bombe. Zlo ne trebalo. Zlo je ne trebalo. Kako vam kažem, prvi put su gošće, vam hoću da budem lep domaćin, pričamo na teme koje su mi bliske, koje su bliske našim gledocima, pa naravno da ću reći iskreno da mi je drago što ste došli. U svakom slučaju, imamo, pretpostavljam, neki dogovor da za 2-3 meseca možemo ponovno da vidimo koje je prolazno vreme. Ako da se vi slažete. Da, apsolutno. Poštovani gledoci, bio to gospodin Bojan Dimitrijević, prvi put kod nas. Ja vam upućujem još jedan apel da nam lajkujete kanal i da nas subscribe-ujete, da se pretplatite na njega. Totalno besplatno. Evo, može i gospodin Dimitrijević da potvrdi. I u svakom slučaju, do naredne emisije, vidimo se i čuvajte se.